Dobar dan svima. Hajde da uradimo jedan zadatak iz vektorske analize. Zadatak kaže odrediti do na multiplikativnu konstantu diferencijabilnu sferno simetričnu funkciju phi od r, tako da važi da je divergencija od phi od r puta r jednaka sa 2 puta phi od r. Sad ono čega se treba, šta treba iskoristiti je da je divergencija od neko skalarno polje puta vektorsko polje. Ovde ne pišem eksplicitnu zavisnost od r, da ne bih opterećivao notaciju, kao što sam već rekao, jednako je sa nabla skalarno fi a. I sad primenimo Leibnicovo pravilo. To je nabla skalarno, prvo delujem na fi, a prepišem, plus nabla skalarno delujem na a fi prepišem samo. Tako da je ovo praktično nabla deluje na fi skalarno a plus fi nabla skalarno a, pritom ovde više ne moram da pišem strelicu iznad, jer nabla zaista deluje sada samo na a, fi sam bacio sa leve strane. Tako da ovde sada ću iskoristiti komutativnost skalarnog proizvoda, pa mogu to da napišem kao a skalarno nabla fi plus fi nabla skalarno a. I to možemo još napisati da je a skalarno gradijent fi plus fi divergencija a. I sad hajde to da primenimo na ovaj izraz gore. Ovaj izraz gore onda će postati r, pošto r sad ovde igra ulogu ovog vektora a, znači imam r skalarno gradijent od fi od r plus fi od r divergencija od r, da je jednaka sa 2 fi od r. Vodite računa, ovo je neka diferencijalna jednačina, pošto je ova funkcija fi od r nepoznata. Ovo sad možemo zapisati kao r skalarno, a ovo je gradijent sferno simetrične funkcije, što je ništa drugo do d fi po dr r kroz r plus divergencija od r je 3, tako da ovde imamo 3 fi od r, da je jednako 2 fi od r. I ovo je sad r skalarno, r je r na kvadrat, podeljeno sa r je r, tako da imam r d fi po dr, da je jednako, ovo kad prebacim na drugu stranu, to je minus fi od r. I dobili smo sada diferencijalnu jednačinu koja razdvaja promenljive. Dakle, imamo d fi po fi jednako je minus dr po r. I sad ovo samo integralimo, levu i desnu stranu, i dobijemo da je ln od nekog l fi koje zavisi od r jednako je minus ln od r plus neko ln od c. Odnosno, ln od fi od r jednako je, kad ovaj minus uđe, to će biti ln 1 sa r plus ln c, tako da je ln fi od r jednako ln od c sa r. I odatle je prosto fi od r jednako c sa r, čime je zadatak završen.
Toliko za ovaj video snimak.